uvek problem, 12 Žakova je bila prva zadruga u ovoj farmi, sam se kontrolisao zato što jednostavno ne možete, tamo treba radne patike, uništio sam, pa da kažem 90% mojih stvari firmirnih sam uništio. A ja sam sentimentalno vezan sa stvari, ne ovako da se nešto kurčem kao ja, nosim marke, skupo. Jednostavno postoje stvari iz 90-ih i 80-ih koje su retro i ja sam ih totalno uništio na farmi. Sad kad bi ušao na farmu, opet kombinezon, cipele radničke, gumene čizme i ćao, brate. Razumeš mi, jel žao mi kad izgubim neku stvar onda, ali kad bi ušao u zadrugu moralo bi da padne barem 200 pari patika. Da ponesem onako da se menjam, to je oko 200 dana različito, to je neki moj stil, eto. Tiki, videli smo juče tvoju prijateljicu ulazi ovde na farmu, mala Aleksandra, kaže da je kod tebe našla utočište, da si joj pružio zaštitu, stvarno lepo. Jeste, Aleksandra se pokazala onako, samo kako sam ja mislio u duši da je. Staložena, mirna, komunikativna, veoma sposobna, samostalna. I ja sam je naučio da tu samostalnost samo probudi. Juče je bila u šopingu, sama sve firmirano sebi kupila, dao joj kera kao čuvara od kilo i po da je čuva. Ako je neko napadne da ga ugrize i da polomi zube. Tako je. I ona se tako snaša, ona je kod mene u stanu, ona je jedna fina, dobra devojka, jednu psovku, jedan izliv besa, neke nervoze, uopšte spava na vreme, legne oko 8, 9, 10, 11 sati kao svi normalni ljudi, probudi se ujutru u 8, ustane, odmah nešto sredi po kući, pomogla mi oko dece, pomogla je malo Kristini i meni, tu je, onako kao jedan član porodice koji je došao negde sa dalekog puta. Tako je. Ne treba ništa da mi da, sem hvala jednog malog onako kroz to ponašanje kao što je do sada. Ona je fina devojka, nije došla do izraza na taj način. Znam kad bude ušla ovde da će biti darmar, da će se opet ružno pokazivati, jel, znate kako, s kim ste, takvi ste. Tako je. Kako komentarišeš to što je Goga napustila zbog upravo njenog tog ponašanja? Ne bih da se mešam. Gaga, da, izvini. Gaga je mnogo pogrešila, jer to se tako ne radi. Ako ste pedagog i prihvatili tu devojčicu kao svoju ćerku, sjetite se koliko je za vas činila i koliko bi tek učinila da ste je vi kao ja trgnuli i rekli aj vrati se na kolosek. Pa nije ona ništa snažno. Ćao, brate. Hitna ti se javlja. Hitne, ne do Bog. Da mi vi trebate. Hoću da ti kažem, ona nije s nikim spavala, nije pravila neke baš stvari. Izgledala je tamo jako pokvareno, podmuklo, ajde da kažem, namazano, ali to je jedna okrnjena ličnost koja je trebala samo ruku od nekoga, ali ne onu ruku da je grle i ljube i manipulišu, nego da je prodrma ovako kao ja i kaže, alo, bila si u Kini, u Americi, u Nemačkoj, u Italiji, u Češkoj, ti si svuda bila, radila, snalazi se, pa gde je to? Hajde pokaži nam, pokaži se. Što ima ja tebe da držim ispod miške da te usmrdim sa znojem? Idi bre radi, idi privređuj, idi budi nešto. Juče sam joj uveče rekao, vidiš, ja sam svoje porodici dao sve u životu. I da me ne ispoštuju, nema veze. Ja sam učinio. Budi ti ta, stvori svoju porodicu, daj sve. Ako ti oni ne kažu hvala, to može da te boli. A ovi drugi, sad će da pričaju za mene, da pišu, lažem, ovo i ono, hejteri, pa ne živiš ti za Gagu, ne živiš za mene ili nekoga. Živi danas sutra za tu decu koju stvoriš, s kim možeš, s kim ne može, svako na svoju stranu. Pa ljudi, ova zemlja ima 7 milijardi ljudi, ona mora da nađe svoju srodnu dušu, da mu rodi decu i da bude ono što zna da ume. Dobra domaćica, dobra žena i to je dobro. Najveći konflikte si imao sa Pecom. Da. Šta ćeš sa njim ako ponovo dođe tamo? Ma gde, on je
prepričana priča. Majke mi druže, sramota me da pričam o takvom liku. Evo, zove Kristina. Izvinite. Ne znam ko zove. Da li si, evo još za kraj da te pitamo, da li si Aleksandri posavjetovao kakav ugovor da potpiše i koliko nula da bude na ugovoru? Pošto nije to znala na početku. Jesi rekao da se dobro proda, da dobro unovči sebe? Ona je zaslužila i ono što je dobila tamo. Prvo vreme je jako loša bila, nije bila odgovorna prema svom zadatku i svojoj ulozi. Sad sam je samo jedno napomenuo, nemoj da budeš ona Aleksandra koja si bila tamo. Jer vidiš, ljudi su te ispoštovali, dali ti drugu šansu, Tako je. pa pokaži im da možeš više od onoga na neki drugi način. A što se tiče honorara, svaki honorar Babejić Aleksandri je dobar i veliki, zato što ona dolazi iz unutrašnjosti, ona dolazi u jedan veliki grad, jednu veliku šansu uzima u ruke i to se drugačije vrednuje, to se ne vrednuje novcem, nego šansom za nešto bolje. E sad ona, mislim da je sposobna to da iskoristi, ali vidim da već iskorišćava, a ako ne, pa svi smo sami sebi kovači sreće, a i uništivači sreće u krajnjem slučaju. Tako je. Bravo, hvala ti Hvala puno. ti, Kiki, hvala. Ljubim vas. Svako dobro.